O siroti mali satanizovani hrčki. Šta kažeš? Opozicija je satanizovana. Šta oni jadni mogu da urade tamo u skupštini? Nemaju drugi način da se bore u skupštini, osim bakljama i dimnim bombama i jajima. Nisu ti poslanici opozicije u skupštini satanizovani. Oni svojim prisustvom u skupštini daju legitimitet toj skupštini. Daju legitimitet režimu. Studentski protesti i blokade traju već 100 dana. Od prvog dana im govorimo. Nema šta da se razgovara i dogovara sa režimom. Sve institucije kojima upravlja režima, skupština je jedna od njih, treba blokirati, oduzeti im legitimitet ili eventualno ignorisati. Nikakvi razgovori, ni pregovori, ni dogovori ne dolaze u obzir sa korumpiranim kriminalnim režimom. I od prvog dana studentskih blokada i protesta govorimo poslanicima opozicije u Skupštini Srbije da predaju mandate i izađu iz Skupštine. I na taj način oduzmu Skupštini legitimitet. Ali opozicioni poslanici to nikako da urade, jer neće da se odreknu poslaničkih dnevnica. Jer oni ako predaju mandat, gube dnevnice. I onda biraju da uzmu dnevnice, ostanu u skupštini i daju skupštini legitimitet. Što ih čini saradnicima i saučesnicima ovog kriminalnog režima. I niko ih nije satanizovao, već su oni sami svojim činjenjem, odnosno nečinjenjem, sebe satanizovali. Da ne kažem, pokazali su sebe u pravom svetlu. Već 100 dana niko od njih neće da preda mandat. Već 100 dana niko od njih neće da oduzme legitimitet Skupštini Ani Brnabić i celom režimu. Doviđenja.